Kada je u pitanju nezavisnost sudije u postupku, svim sudijama je jasno da nije dovoljno da su nezavisni u postupku, već i svima u postupku mora da bude jasno da su sudije nezavisne. Tako da se pojavljuje pitanje kako je uopšte pravosuđe u odnosu na druge dve grane vlasti počelo da gubi bitku u tome da je pravosuđe nezavisno. Tako da jedno ovakvo istraživanje će nam sasvim sigurno pokazati koliko pravosuđe izgleda stvarno u sudnici nezavisno, plus ovo istraživanje je donelo još jedan bonus, a to je što će se mladi kolege pravnici i mladi novinari obučiti i shvatiti šta se dešava u sudnici. U Srbiji je strašno malo novinara koji se bave na profesionalan način i razumeju šta se dešava u sudnici. Da bi pravosuđe bilo zaista nezavisno, potrebno je da ga podrže i sredstva javnog informisanja.